Razmišljam šta je dobro sad u mom slučaju. Da me imaju ovako, kad je teško, kad su incidenti, ili da dremam i pijem kafu u redakciji. Kad ovako izlazim, onda oni kažu, evo ovaj se meša svuda, kritikuje. U stvari, ja samo idem tamo gde je teško. Pretpostavljao sam da je ovde ovako i zato sam i došao. U ostalom, nije prvi put. Evo, sad ću da vam pokažem. Ovde je tekla bujica, pa preko 30 cm vode. Ovaj čovjek kaže kod tigra da nije mogao da prođe kolovoza, morao da ide trotoarom. Šta to znači? To treba kažu ovi koji su stručni, ali ono što vidim, to je da svaka jača kiša napravi ovakav haos. Sigurno negde treba to rešavati. Evo, gledajte. Radnici komunalca su jutros odmah izašli. I to je ono što oni... Evo, pogledajte koliko je to. To je sve sa puta. Čak tamo do rampe. Ti ćeš kamion da napuniš još malo. Ajde, čao. Gledajte koliko je to. Svaka čast organizacija posla, eto, videli ste. Evo ga šoter. Da li je moguće da ovdje bude, to sam se iznenadio da sam došao. Evo cisterna ide. Bio tamo, gde je sad onaj lonac, evo gde ga voda donela.